Na lokalnim izborima pobedio je tri puta. 2003. godine kao predsednik koalicije za Pirot, 2008. godine kao predvodnik koalicije G17 plus i koalicije za Pirot i 2012. godine kao predstavnik odborničke grupe Ujedinjenih regiona Srbije. Gost emisije 15 minuta, Vladan Vasić, reći će nam kako će na izbore četvrti put. Dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Hoćete li ovog puta u Srpsku naprednu stranku? Samo da vas pre ovoga ispravim, ja sam bio jedan od tvoraca URS-a i potpredsednik URS-a, ali smo na 2012. na izborima ipak nastupali kao grupa građana koalicije za Pirot i tako sam pobedio, odnosno 2012. tako smo pobedili. Ali naravno posle toga se odbornička grupa nazvala koalicija za Pirot Ujedinjeni regioni Srbije. Ujedinjeni regioni, nažalost, više ne postoje. Posle poraza na izborima 2014. godine, te noći je lider stranke dao ostavku. Mi smo bili u toj nekoj formaciji grupa građana koalicije za Pirot koja je imala sluha da sarađuje sa predstavnicima vlade Srbije na obostrano zadovoljstvo. Možda vodite jedan grad i na način da zanemarujete republičku vlast, ali mislim da to nije dobro. Dakle, mi smo u prvi plan stavljali interese našeg grada, ali kako je situacija u Srbiji već poodavno de facto tačna, morate da sarađujete i sa predstavnicima vlasti. To je bio neki naš motiv da sarađujemo sa Ujedinjenim regionima Srbije. Dosta dobrih projekata smo uradili. A kako će situacija sada biti? Hoćete li sada sarađivati sa vlašću, odnosno možda se kandidovati na listi Srpske napredne stranke? Mi smo zbog interesa grada voljni da sarađujemo sa ljudima koji vode vladu Srbije. Imamo i imali smo neke zajedničke projekte i sada. Zatvoreni plivački bazen je finansiran zajedno sa vladom Srbije. Izgradnja mosta na drugom ringu je sufinansirana od strane vlade Srbije. Ovo su trenuci o kojima treba odlučivati kako dalje. Da li će Pirot nastaviti da se razvija i sa kim? Odluka još uvijek nije donešena, razgovori su u toku. Tako da razgovori sa kim? Pa ja sam imao prilike da razgovaram sa svima. Dakle, sešću sa mojim partnerima, sa ljudima koji me dugo godina podržavaju, sa nekim manjim grupama građana koji su oko nas, sa nevladinim organizacijama. Dakle, čuću mišljenja pa ću videti šta ljudi misle da je najbolje za Pirot. Pirot je jedna od retkih opština u kojoj je Srpska napredna stranka opozicija. Mi ako kažete da sarađujete sa njima, ipak su oni u opoziciji i na lokalnom nivou često kritikuju vlast. Kako sarađujete sa njima, kako se snalazite u toj situaciji? Pa sa lokalnim odborom nema saradnje. Dakle, ljudi su zauzeli... Dakle, sarađujete sa SNS-om na republičkom, ali ne i na lokalnom nivou. Tako je. Zauzeli jedan gard, pokušali su da preotmu vlast, pokušali su da preotmu neke naše odbornike, u nekom delu uspeli, tako da su od početne pozicije koliko su bili 10 odbornička mandata su imali 2012. godine, a mi 23, da vidite samo kakva je ubedljiva pobjeda bila te 2012. godine, stigli do nekih blizu 20 odbornička mandata. A mi zajedno sa koalicijnim partnerima iz SPS-a držimo i dalje većinu bez ikakvih problema. Dakle, na lokalu ljudi misle da ako ogrnu plašt premijera da su glavni bez obzira na njihovu snagu. Ja mislim da je kontra, da su oni jaki onoliko koliko su lokalno jaki, a da naravno neka saradnja sa ministarstvima, sa ljudima koji vode državu mora da postoji. Ali ako postoji mogućnost da se vi kandidujete na listi Srpske napredne stranke, onda ćete morati da sarađujete i sa Srpskom naprednom strankom na lokalnom nivou, je li tako? Pa to je pitanje da li ćemo morati. Dakle, ljudi koji su na lokalu bili apsolutno protiv mene, verovatno neće moći da budu u tom slučaju u prvoj liniji rukovođenja lokalnog odbora, to je potpuno jasno. Ja da se pitam, a zagovornik sam toga odavno, ja bih promenio odavno izborni sistem i vratio na neposredno biranje gradonačelnika i predsednika opštine. Ja sam biran neposredno 2003. godine, dva puta sam biran posredno, 2000. sam biran kao odbornik neposredno takođe. Mogu da uporedim ta dva politička sistema. Ja mislim da je ogromni legitimitet čoveka kada bude neposredno izabran i da sve ove reforme koje se rade u Srbiji su možda potrebne i dovoljne i dobre, ali neće dati svoj pravi efekat ako ne usledi reforma političkog sistema. Dakle, da se predsednici opština, da se gradonačelnici biraju direktno, pa čak i poslanici i odbornici, ali predsednici opština i gradonačelnici sigurno. A da li se sada bojite za fotelju? Da li očekujete? Ne, ja sam dovoljno dugo predsednik opštine Pirot. Evo već kakav ishod očekujete od 2003. godine raščistio sam sa sobom da neću to biti doveka. Vodim se jednom
poslovicom da onakav kakav si prema ljudima dok se budeš penjao ka vrhu, takvi će ljudi biti prema tebi kad budeš si lazio sa vrha. Mislim da uživam neko poverenje među ljudima, pokušao sam i ole, gore dole da ostanem normalan i nije kraj života ako izgubite izbore. Ja sam završio fakultet, imam posle diplomske studije, snaći ću se valjda nekako. A kakav rezultat očekujem? Da su samo lokalni izbori, bio bi mnogo veći optimist. Raspisani su i republički izbori, zbog toga što se glasa posredno, zbog toga što lideri stranaka stavljaju svoje ime i na lokalne biračke listiće, siguran sam da će biti neke inercije i da će ljudi koji žele da glasaju za premijera ili za predsednika neke druge stranke ili za ujedinjenu opoziciju, kako se najavljuje, po inerciji glasati na lokalu za neke, za te iste partnere. Atmosfera je, čini mi se, drugačija i to dosta drugačija nego 2012. godine. 2012. godine, evo vi pominjete, URS je tada prešao cenzus, imao je nekih 5,6%, ako dobro pamtim, na republičkim izborima u Pirotu imao 11%, a moja lista koalicije za Pirot je imala 33%. Dakle, ljudi su tad birali sa malo manjom inercijom. Čini mi se da je sad atmosfera drugačija. Vi ste 2000. godine ušli u politiku kao odbornik DOS-a i tada je DOS napravljen kao neka vrsta kontrateže Miloševićevom režimu. Sada imamo možda sličnu situaciju gde imamo jednu apsolutnu vlast jedne stranke i najavu koalicije opozicije sa druge strane. Kakav ishod sada očekujete? Hoće li se napraviti takva koalicija slična onom DOS-u i kako bi ona mogla da prođe? Ja mislim da to ne može da se poredi. Pre 2000. godine smo imali jedan autoritativni režim, jedan nedemokratski režim, jedan režim koji nije bio podržavan od strane Evrope, koji je bio dosta izolovan. To uopšte sada nije takva situacija. Ako govorimo o odnosu snaga? Odnos snaga, da, ali situacija je bila potpuno drugačija. Onda je bilo prirodno da se okupi stranke i da svi mi, ja tad nisam pripadao ni jednoj političkoj stranci, da svi mi koji su bili pozvani od tih stranaka damo svoj doprinos da se taj režim koji je vladao od 90. do 2000. godine sruši. Sada se stranke udružuju iz prostog instinkta održivosti, jer posle ovih izbora ko ne pređe cenzus neće više biti nikakav politički faktor, ja mislim da neće ni postojati na političkom životu i to je više razlog udruživanja trenutno opozicije nego jasan neki programski stav šta žele protiv ove vlasti. Inače, ovoj vlasti možete da zamerite mnogo toga, možete da je hvalite. Uopšte u politici, gde god da vas stave u neku grupaciju, možete da pričate za i protiv, svako treba da razmisli šta želi od ovih izbora. I treba da razmisli da li veruje ljudima koji obećavaju. Ja uvijek kažem u Pirotu biračima, pogledajte naše biografije, ko je šta uradio iza sebe, ko je kakav porodični čovek, šta ima, da kažemo, od tih poslovnih biografija, da li drži obećanje, pa onda razmislite. Ako vam neko priča šarene laži, ja mogu da vam obećavam brde i doline, ali da li ću zaista sutra to uraditi? I šta garantuje da ću to uraditi? A kada govorimo o Pirotu, asocijacije na Pirot su, dakle, ćilim, peglana kobasica, tigar, ali tu više nema mesta za 1. maj. Zašto je sad takva situacija? Nažalost, 1. maj je prodat jednoj firmi u kojoj smo svi imali poverenja, koja je kupila i slovenačku Muru. Ušla je u probleme, nije ispunila investicioni program i očekivanja koje je i vlada Srbije tadašnja i mi iz lokalne samouprave imali. Raskinuta je privatizacija. 1300 ljudi tako ostalo. 1300 ljudi je dobilo otkaza, otišlo na tržište rada i koristi neke beneficije koje država daje. U međuvremenu se pojavio zakupac koji je 330 ljudi zaposlio, koji na drugoj lokaciji u Pirotu ima još 220 ljudi iz tekstila, dakle ukupno 550 bivših radnika 1. maja je našlo zanimanje kod Merkatos tekstila. Sada je stečeni upravnik, odnosno uskoro će oglasiti prodaju imovine tog 1. maja. Nadam se da će se javiti novi kupci. Ima interesovanja za zakup, dakle ima interesovanja za novom upošljavanjem, ali ljudi neće da uzimaju zakup ako im već stečeni upravnik kaže da će uskoro biti raspisan konkurs za prodaju imovine. I ja mislim da će se polako vratiti nekih 700 do 800 ljudi da radi u 1. maju. Sad ih već ima 330, Merkatos tekstil želi drugu smenu da uposli, ali dakle treba prvo razrešiti probleme sa imovinom i sa stečenim upravnikom. To je loše za Pirot, neću ništa da kažem da... Vi ste radili u 1. maju. Ja sam radio u 1. maju, to je brend koji je sigurno bio van Pirota i van Srbije, bivši jugoslovenski brend, nekada u vremenima kad je bio u naponu snage, imao je prodavnice od Ljubljane do Skoplja,
ali šta je tu je, mnoge velike firme u tranziciji su prošle ovako kako jesu, bitno je da se javljaju novi investitori koji žele da uposle žensku radnu snagu. To je dodatan motiv da se pomogne 1. maju, jer on upošljava žensku radnu snagu. Tiger Tires je počeo sa upošljavanjem ženske radne snage, ali ipak je to više posao za muškarce. Uz Tiger Tires je dobro što su se rodile nove fabrike, ove godine u Pirotu treba da se otvore još dve prateće fabrike, to su fabrike koje proizvode alatne mašine, dodatnu opremu za Tiger Tires, to su srpske firme, srpski su investitori, pirotski i okolina, u Tigru radi oko 3000 ljudi, tako da su to dobre stvari sigurno za Pirot. Ja kažem, ajde kažite mi neki grad u okolini Niša, u okolini Pirota, pa i u Srbiji, da je za zadnjih godinu dana dobio novu fabriku, da je dobio novi plivački bazen, da je otvoren novi hotel, koji takođe vrti neka nova radna mesta, i da je izgrađen most. Most se u Pirotu nije sagradio nov nekoliko decenija. Dakle, to su neki argumenti koji govore da Pirot dobro radi. Pored toga, nemamo problema sa viškom radne snage u javnom sektoru, za razliku od mnogih gradova u regionu. Imamo pozitivno poslovanje javnih preduzeća, sva naša javna preduzeća pozitivno završavaju godinu, dakle sa dobitkom. I na računu grada, odnosno na računu naše opštine, svaki dan imamo negde likvidnost oko 2 miliona evra. To su argumenti koji vama pokazuju, i vama i svima ko je realan, ko želi da čuje činjenice, da Pirot dobro funkcioniše godinama. A kada ste pomenuli bazen, probijeni su rokovi izgradnje, trebalo je to da bude još, čini mi se, još pre 3 godine gotovo, i vrednost je 4 miliona evra, je li tako? I malo če ste rekli da je to, da je uloženo iz opštinskog budžeta, iz republičkog budžeta. Kako će se ta investicija isplatiti, s obzirom na to da je to novac iz budžeta, odnosno novac građana? Najpre da kažem zašto su probijeni rokovi. Probijeni su rokovi zato što su u međuvremenu bila dva izborna ciklusa. I od nekadašnjeg ministarstva za omladinu i sport, koji je bio potpisnik, šetalo su ministarstvo građevine, ministarstvo infrastrukture, ministarstvo privrede, svi ti izborni ciklusi, nova vlada, preuzimanje poslova i tako dalje, pravilo zastoj da izvođači radova nisu dobijali novac. Ako nemate novca, nemate ni gradnju. I tek sada, prošle godine, negde tokom leta i u septembru, su dobili neku izvesnu količinu novca, sada im još uvek nije isplaćeno do kraja, ali mi smo bazen otvorili. A na vaše pitanje kako će funkcionisati, učinili smo sve da funkcioniše dobro. Dakle, to je jedan nov moderan objekat sa dobrom opremom, napravili smo solarne panele za zagrevanje vode i za zagrevanje sanitarne vode, uopšte troškovi održavanja bazena su najveći zbog sanitarne vode i uopšte zagrevanje prostora. Ima uslova za sportska takmičenja. Napravili smo, ono što je za mene bitno, bazen je pun, svaki dan pun, sa školama smo napravili dogovor da drugi razred svih osnovnih škola dolazi na plivanje, osnovali smo plivački vaterpolo klub, uspostavili smo dobru komunikaciju sa Tiger Tiresom, koji će svakog meseca uzimati minimum 500 mesečnih karata, tako da za sada taj balans između smanjivanja rashoda i povećanje prihoda je doveo do toga da mi imamo subvencije iz budžeta za bazen, ali oni neće biti veći od 1 do 1,5 miliona dinara mesečno. Recite mi još samo, kugla sladoleda od 10 dinara je ono što mnogi asocira na Pirot. Da li je to dobra turistička atrakcija ili pokazatelj siromaštva? Pa to je već dugo godina u Pirotu su kolači i sladoled vrlo niske su cene, za razliku od toga kafa je 1 euro, dakle možete da izaberete šta želite. Mi imamo dobre potencijale turističke, prošle godine smo dobili i od strane Evropske unije nagradu kao izuzetna turistička destinacija za lokalnu gastronomiju na jugoistoku Evrope. Ono što je dobro, ima to i u Nišu, ali pre svega se to vidi u Pirotu, veliki broj bugarskih turista koji svakog vikenda odlaze na pijac, kafane su pune, prodavnice za prodaju sira i mlečnih proizvoda, odnosno mleka i mlečnih proizvoda, mesa i mesnih proizvoda su pune. To je, da kažem, povećalo prihode u našim radnjama i to je sigurno dobro. To ćemo iskoristiti u narednom periodu, naročito sa otvaranjem novog hotela.
Pripremamo se za sajam peglanih kobasica koji će biti 30. i 31. januara u hali. Prošli sajmovi su pokazali ogromno interesovanje i srpske i domaće javnosti, ali i Bugara. Prošle godine je bilo negde blizu 8.000 ljudi, ove godine očekujemo preko 10.000 ljudi. Imamo Staru planinu, dakle imamo mnogo resursa i na nama je da ih iskoristimo. I još jedan simbol Pirota, osim kugle zlatila do 10 dinara, jeste Vilin konjic, spomenik ili popularni komarac. Gde se nalazi? Komarca smo tokom rekonstrukcije trga sklonili. Još uvek nije nađeno rešenje gde bi on trebao da bude i taj komarac po kome je Pirot jedno vreme bio poznat je po meni bila nesrećna izabrana figura da on predstavlja Pirot. Trg potpuno drugačije izgleda. Na trgu su sada skulpture koje su bile u 1. maju. 1. maj je mnogo polagao nekad na umetničko okruženje. Izabrali smo srpskog vajara, francuskog i japanskog i te skulpture su izložene na trgu. Od tog nesrećnog komarca smo sklonili i mislim da trg sad mnogo lepše izgleda. Nesrećan po vašem mišljenju. Ja verujem da se mnogi građani ne bi složili sa tim. Pa verujem i ja, dakle neko ko je možda svoje detinjstvo asocirao ili obeležavao uz tog komarca, verovatno ima neku nostalgiju, ali arhitekte i ljudi koji upravljaju prostorom i prostorni dizajneri kažu da je ipak ovo bolje rešenje. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste emisiju 15 minuta.